nepoštovanje zakona o upravljanju otpadom će nam se svima odbiti o glavu. Jer to su, pored ovog mešanja medicinskog, farmaceutskog otpada koji se dešava, maski koje nam se nalaze svuda, nažalost oko nas, to su i te deponije koje gore i to su dugoročno izdecenijski nerešena pitanja komunalnog otpada koji mi svaki dan generišemo. Kao što je profesor rekao, izračno koliko to po krevetu, tako i u Srbiji postoji procena da je to 1 kilogram otpada po danu, po osobi, mešan, iako novi izmene zakona o upravljanju otpadom i zakon ranije predviđa primarnu selekciju, to se nije desilo u najvećem delu brojem lokalnih samouprava. Uglavnom je to za viruse respiratornog ovog tipa nekoliko dana. Zato jeste postojala preporuka tamo gde nema uređenog sistema, moram da kažem, da se otpad kućni od izolacije stavlja u 2 kese, da te 2 kese budu, i taka preporuka postoje, budu u sobi bolesnika, u zaštitu sve onoga onih koji neguju i leče inficirane, i da to ostoji 3-4 dana pre nego što se baci u kontejner. Jer se pretpostavlja da virus nije živ. Kvalitet spalionica krucijalno. Da je referenca nešto što nama treba. Da ne možemo da dobijemo investitore u zbrinjavanju otpada koji je prodavao delove u nekoj drugoj državi. Treba nam referentne kompanije, treba nam najbolja moguća dostupna tehnologija u zbrinjavanju otpada ako hoćemo da napravimo najefikasniji sistem. Nije problem generalno ni u nama nekad. Problem je pronaći ugovor sa odgovarajućim operaterom u inostranstvu. Znači, tu je čitava logistika, tu su ugovori, tu su saglasnosti država tranzita i to su procesi koji u Evropi traju jako dugo, imajući u vidu odredbe Bazelske konvencije. Mi ćemo sve više i više takvih problema imati zato što je Evropa već sad došla do nekog nivoa, mislim i zbog kompletne situacije sa Kinom i zbog ove situacije sa koronom i tako dalje, da nećemo naš otpad moći da izvozimo i sa tim u vezi složit ćemo se svi da je spaljivanje otpada radi dobijanja energije neophodno.